Krećemo sa igrom. Igrali smo prošle nedelje, Ognjan se jako smejao, tako da smo njega ubacili ovog puta da pokuša on, da vidimo kako će to izgledati. Super biti gost. Tako da igramo istu igru, onaj ko nije gledao, muzička opstrukcija, imaće slušalice na ušima i moći će da čitaju samo sa ustana. Vidjet ćemo ko će biti bolji. Napravili smo timove. Ognjan igra sa Marijanom, Ana igra sa Milanom. Tako da, jesi spreman da krenemo od tebe, domaćine? Ajde, ajde, kakav ja to bio domaćin. I'm the fire starter! Marijana, izvoli. Eyeliner. Nema šans. Ajmo. Eyeliner. Atlete! A, J. A. J. Č. J. Eyeliner. Pa šans se. Eyeliner, ubiću te. Atlete, atlete. Ne. A. A. J. Č, š. J. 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 A, nj. Atlet. Ne. Pokušajte, pokušajte. Eyeliner. A. Ja čujem atlenje. Eyeliner. Daj drugu reč. Ne, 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 polako, bez vike, idemo dalje. Bože, kakav ovaj, nema sata. Isteklo mi vreme. Klaustrofobija. Klaustrofobija. Bravo. Bolje su ove duže. Ove duže vraćaš su, vraćaš mi samo reči, izvini. Solarium. Ej, to je... Solarium. Bravo. Dobro vam je krenula, paz. Samo da ne vidimo reč, molim te. Ej! Brodogradnja. Brodogradnja. Biotlonetar. B. B. R. R. Ne možemo tako, polako. Ne možemo. Brodogradnja. Brodogradnja. Bravo. Ja mislim da ona viče mnogo i da je on čuje. Cepaj, cepaj. Varikina. Vakcina. Ajmo, ajmo, ljudi, vreme. Varikina. Vagina. Varikina. Va-ri. Va-ri. K. Va-k. Var. Varikina. Gledaj u nju. Va-r. G. R. R. Vagatranje, vavak. Ne znam. Ajmo, ajmo. Varikina. Vitrina. Ajde, Marijana, vreme. Pa šta ću kad... Daj sljedeću reč. Polako. Kada još 30 sekundi. Sedi dole, sedi dole. Varikina. Ajmo, za meni reč. Vakcina nije. Ne, sad. Zamenili smo reč. Taktika. Taktika. Bravo. I imate vremena još jako, jako malo. Još. Još jako malo. Ruzmarin. Ruzmarin. Ljuspa. Ruzmarin. Uspe si. Usplahiren. Ruzmarin. Lj. Je li lj? R. Nj. R. Ruzmarin. Uspeh. Pa ne mogu za Boga kako. Ajmo, ajmo, ajmo. Ruzmarin. Ruzmarin. Usmeni. Rumeni. Ru. Ru. Ruski. Ruzmarin. Ruspeh. Ruzmarin. Luster. Nije luster. Još jako malo, ajde. Ruzmarin. Ruzmarin. Ne znam, ne vredi, pa ne vredi. Nema veze, što ne znaš. Vreme. I još jednu reč. Ja imamo toliko vremena, sad ćemo vidjeti. Još jako malo. Pitchwise. Ja još jednom. Pitchwise. Pitchwise. Bravo, i to je to. To je reč. A ne ovo. Bravo. Sad ćemo da vidimo šta ću raditi. Ana, molim te, stavi slušalice. Milan i Ana, muziku mogu da pustim. Jesi to lepo namestila? Dobro, talasim. Već ne je čao. Već je izgubljena, već nije tu.
Meteorologija. Šta? Meteorologija. Pedagogija. Meteorologija. Meteorologija. Nekalogija. Da, meteoro. Meteorologija. Bravo. Bravo, bravo. Ovo je teško. Kombajn. Kombajn. Kompas. Kombajn. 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 Kompas. Kombajn. N. Kombajn. Kombajn. N. Kopač. Reci se šta je N. Ajde, pokušaj, pokušaj. Kombajn. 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 N. Kombajn. Kombajn. Bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo. Želatin. Železnik. Želatin. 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 Bravo. To mi se pogodiš, da bi su lakše reči. O, pazi sad. Filadendron. Filadendron. Kao kuće. Filadendron. Ponovo. Filadendron. Villarreal. Vrhi. Gledaj me. Filadendron. Vile. Filadendron. Pokušaj. Ajde, dalje. Šafran. Šafran. Bravo. Zavi, ne možete bilo zreći. Kuvanje, ne može. Dođi. Jastučnica. Jastučnica. Zadušnica. Jastučnica. Jastučnica. Za... Jastučnica. Dušek. Jastučnica. A ti nemoj da pokazuješ. Ovo nije pa što nije malo, ne sad da pokazuješ. Jastučnica. Jastučnica. Za... Jastučnica. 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 Ne znam. Filadron. Nemoj. Ne znam. Ajde, imate još malo vremena. Sašto glasno ovo. Kataklizma. Kataklizma! To! Bravo, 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 bravo. Pa kad čovjek lepo priča! Ajde, bre! Romboid. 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 Topovi! Romboid. Romboid. Propolis! Romboid. Kako? Romboid. Romboid. Nemoj da se smeješ. Isključite, isključite. Isključite. Ajde, nemam vreme, ljudi. Romboid. Romboid. Daj nam drugu. Imate još jako malo vremena. Poslednja reč. Poslednja reč. Znači, nema menja reči. Ajmo. Brabonjak. Evo će pogoditi. Brabonjak. Brabunjak. Brabonjak. Brabunjak. Brabonjak. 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 Pobjeda sigurno naša, ljudi. Pa da, kad su birali reči, ne? Da, bilo je malo, Milana, čestitam u svakom slučaju. To je to. Bilo je malo pantomime i malo biranja reči, ali nema veze. Malo udaranja po jastuku. Da, da, ne. Čekaj, ali ste videli foru? Jastuč, zadušnica, zadušnica. Dušek. Kada je slično? Na ovo, dušek. Da, da, da. Vrh svaka čast, znači sve je bilo. Skače ovako i lupa pokazuje. Neka, nema veze, okej, ali dobro, bila je borba, čestitam vam. Ako vam se svidio ovaj video, pogledajte i ostale klipove na našem YouTube kanalu i kliknite subscribe.